Ova prva je za, a ona druga je čorba. Jovane, ova prva je za rudnik, a ona druga je čorba. Ja dado svoj glas, samo se bojim da ne bude kao sa branom. Pomaže Bog. Pa gde si, Jordane, po Bogu? Potraga za tobom. Imenovan si u glasačku komisiju. Čekaj tu kafanu. Hoće da te kupe. Čekaj, prvo glasaj, moram. Ona tamo je čorba.